Ali nemoj da mi ideš, čuj što pričam. Evo je beba, ti ćeš nelepo. Ne, nema šanse, ja moram da radim domaću. Ne, uzmi je, rekao sam ti hoću da... Ali nema šanse, ja moram prvo da radim domaću. Ne, o, imam utakmicu, hoću da gledam. Znači, čuva je ti... Ne mogu, ja... Idi ja, kod ceke, kod ceke. Ja moram da radim domaću. Ne znam, idi malo kod ceke, idi kod ceke. Pa malo samo... Vidiš da plaću kod tebi, ja moram da radim domaću, stvarno. Dobro, čuvat ću je ja. Ali vidjet ćeš... Ej! Evo, tata te spušta. Spuštajte, evo sad će tata tebi da ovdje da gledaš ti crtani. Tata, pusti tebi crtani. Neki, dođi, evo, Iki, vidi. Ina, vidi šta imam. Vidi. Jao, vidi ovo, vidi. Dođi da vidiš što da gledaš neki crtani. Lep, čekaj malo da pojača tata, vidi. Vidi šta to ima, to ti voliš, pa znam, ja. Da, tata će tata to biti. Ajde, ajde sad. Prođi. Može, zadrži. Ajmo centar šut. Daj ga. Šut. Iii, šta promaši čovjek, ne mogu da verujem. Brate, čovjek, je. Ne mogu da verujem. Dobro, nije loš. Ajde se odbranu sad. Dobro, tako. Gledaj, ovo ne mogu da verujem, autogol čovjek dade. Po da li je moguće da si dao autogol? A to je to, pet šanse, oni ne mogu da verujem. Alo, ej, šta radiš? Ma ništa, neku tako sam gledao, brate. Jest. Kad misliš ti? Kasnije, a? Ajde, zvaću te da vidim, nego tu sam čuva Minu. Ovo je moja tiša nešto da gleda, nađa neće da je uzme, ne mogu da gledam, bar da gledam polu vreme ovo. Pa da vidiš šta kako, a? Važi. Ja. Ina, šta si tu uradila? Sve si kokice prosule. Nađa, joj, moram da pokupim, dođu vamo brzo, oko tate. Brzo. Nađa, brzo. A tako ti učiš, a? Tako pripisuješ, jel? Brzo uzmi Inu, prosula je sve kokice. Dobro, ali stalno je jasno. Ajde, uzimaj kad kažem, uzimaj, čuvaj. Nemoj da plačeš, evo daži mi sjeka nešto, čekaj tu. Jao, evo vidi kako je lepa ova devojčica. Izvoli, igraj se ti, ja moram sad stvarno da radim domaći. Šta to lupa? Joj, Ina, Bože! Pa zašto si ušla, dete, u ormar? Pa ti nisi normalna. Dođemo brzo da si igraš sa vama. Dođi brzo. Igraj se tu i ne pomeraj se. Ja moram da završim domaći. Krećemo u školu. Da, tek onda krećemo u školu. A, šta radiš ti? A, pa dobro. Pa da, vidjet ćemo se kad mi prođu boginje. A, okej. Ma sve je super. Da. Važi, ajde. Ćao. Ina, pa šta si to uradila? Ispisala si mi ceo domaći. E, sad ću te odvedem kod tate. Stvarno nisi dobar, dođi. Odmah idemo kod tate. Tata, ona je stvarno nemoguća. Znam. Evo ti, Ina, uništila mi je ceo domaći i preplašila me. A ovdje je moguća kod mene bila, vidi šta je kod mene. Evo ti je, stvarno me ne zanima, ja to sam stvarno dobro. Neka, ostavi je.
ostavi je. Ej. Če da mi pomogneš da skupim. Ej, gde si? Da te vidim. Gde si da ti? Sve ste mi si dobro. A? Vidi, sve sam skupio što sam napravio. E da tata da neke igračkice. A? Ajde, dođi. Dođi. Dođi kada. Dođi, dođi. Ajde, zagrbi. Sam zagrbilo mi da ti ga... Jo, ljubavi. Evo da ti dam loptice, tvoje igračkice. Vidi šta sve tu imaš. Ajde. Sedi. Ova. Evo ti lopta. Evo vidi. Ajde, vidi šta tu imaš sve. Vidi. Vidi šta tu sve imaš. Ajde da ti donesem autić da sve voziš. Aha. Pravila. Pa kad ću ja da se odmah... Julka, ko si? Ina, pa šta si tu uradila, sine? Pa vidi, pa joj, pa ne, svak ćeš da mi isprljaš. Nađa, dođi, Nađa, dođi da vidi šta je Ina uradila. Dođi, Nađa, pogledaj, pogledaj šta je sve napravila. Juuu, Ina, pa ti si stvarno mala, ne. Nisi ti, nisi ti, jel nisi ti? Nije, nije, nije. Ja idem da je ubijem, a ti da sve brzo. Ajde, ja ću brzo da se rasklonim. Ćao, javo, javo, Ina. E, tako je to kad imate malo dijete u kući.